pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan Minecraft tutorial. To jest, nije tutorial, više onako nešto da vas naučim, ne znam, uglavnom vidjet ćete, ne znam kako da objasnim. Ali prije nego što počnemo na tutorial, htio sam da vas pitam jedno pitanje, a vi mi odgovorite u komentare. Sad, pitanje za vas je, da li bi vi volili da ja krenem da igram normalno, znači ono najobičnije Minecraft preživljavanje? Ako biste voljeli, napišite u komentare, ako ne, ništa. I ako puno vas napiše da bi volili, ja ću da snimam i to je to. Sad da se bacimo na tutorial. To jest nije tutorial, nego ne znam. Uglavnom vidite. Da li ste znali da ako imate Protection 4 i Feather Falling 4 na patikama i to obučete, možete da preživite pad sa 57 bloka. Znači evo, 57 bloka pad. Mi ćemo sada se popnemo i to da dokažemo. I ljudi, kao što vidite, popili smo se 57 bloka u vis. Sada, znači, padamo, najobičniji pad, niti shift, niti ništa, evo, padam. Kao što vidite, preživim sa 5 srca. Znači, skočili smo sa 57 bloka. A evo šta će da se desi ako skočimo sa 58 bloka. Znači, malo prije smo sa 57, sad ćemo samo za jedan više. Isti armor, evo dokaz, pa gledajte šta će sada se desi. I evo ljudi, sad smo se 58 blokova popeli i samo će da se spustimo, vidite. Evo gledajte, znači, poginemo samo jedan blok više i umremo. I to je to za ovu epizodu, nadam se da ste naučili da možete sa 57 bloka da skočite i da vam ostane 5 srca, a ako skočite sa 58 umrećete na mjesto. Ne znam zašto je tako, ali uglavnom tako je. Pa to je to ljudi, vi mi napišite u komentari da li bi volili da snimam Minecraft preživljavanje, ako želite ja ću da snimam i to je to, vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi, pozdrav!